Ljudi, danas ćemo snimati novu epizodu, drugu epizodu Lola, pošto se jedna prekinula već. Ne pojma zašto. I tu je još uvijek s nama Aleksa Čović. I puno smo napredovali, vidite. Ja sam 9. Aleksa je 8. Tu, kako se zove, Tarik je 11. Katin, tako se nešto zove. Tebe napadaju. Tako se zove baš. Ne, stižem da ubijem onu. Beži, Aleksa, beži. A mogu ja da im povedem? Mogu ja da ih napadnem s leđa. Samo ih dovedi malo. Dođi vam. Ok, bega. Naravno. Bravo, Petre. Naravno. Dobra ti ideja baš. Znam. Vidi se koliko je dobra. Jep, vidi se koliko je dobra. Glupa. Jesi ti spona? A ne, ti ćeš prije mene da sponaš. Ja sam pre tebe crk. Ne. Za 2 sekundi ćeš prije. Pogledaj. Da, imam teleport, teleportuj se do mene, ok? Ja sam iskoristio teleport. Ultu. Da. Ok. Saške, gledaj. Pup. Pupi. Killing spree? Jer to Odiše, Petre, koliko sam ja brz. Aleksa. Killing spree. Killing sperma. I ti snimaš i opet to govoriš. Da. To je moj talenat. Da psuješ. Yes. Pogledaj, ja ću se heala. Neću. Nemam šta da healam. Dođi vamo, minioni napadi. Beži. Ja. Pogledaj se dole. O Bože. Beži, Petre. Ne mogu. Usporio me i usuo nekako. Ne znam kako, ali znam da me usporio. Super, mene nime ni skontu travi. Bože. Imam 7 kilova. Šta? Jesu, ima samo Revonus, Hydra, Static, Shiv, Boots of Sweetness, Da ti ima brutalna stvar, šta? Chain Vest i Health Potion, 5 njih. Vidjet ćeš u čemu je fazon, ja ću kupiti jedan nož pa da vidiš koliko ću ja biti jači. A šta je ovaj Jasu sad izvodi, on će na ovo glavno čudovište. Daj, molim te. Na glavno, bože budala. On poludeo. Šta mi drhti opet telefon? Možda je prekinuo. Nije. Neko obaveštenje je za igricu. 2300, super. Gledaj sad. Sad ćemo da deremo, ok? Znaš zašto? Šta? Nisam ti ništa živo čuo. Sad ćemo da deremo, rekao. Znaš zašto? Znaš šta imam? Šta sam kupio? Šta? Infinity Edge. A pogledaj šta ja imam u inventory. I imam 4 healing potiona. Dobro, pogledaj šta ja imam u inventory. Dobro. Najvažnije stvari i najnovije. Duskable Darakter, tako nešto? Da. Ok. Imam ultu, imam sve, a taman sam i dobro opremljen. Koliko skidam, pogledaj. Skidaš 292. Dobro. Uskoro 300, papak. Gledaj sad. Ali sam ih skinuo. Gledaj sad.
Beži, Aleksa! Žao crku sam. Kako ne shvataš? Daj! Brutalni su likovi. Hakeri su neki. Brzo, ona ima malu helta. Ona, kako se zove? Čekaj da vidim. Kalista. Ne Kalista, nego LeBlanc. Ne, što novi kuša, što se duplira. Da. Kalista se nije pomerila sa spona. Igramo 5-4, zato vodimo. Jesi skonto? Ne. Ne pomera se, treći nivo je Kalista. Stižem. Da ih deramo. A kako si tako brz? Lepo, kupio sam patiki. A daj. Napadaj. Ima na patik šitao! Ale... Neko učite. Znam. Evo napadam ih. I mislim da su slabi kad ih ja napadam. I ubili su me. Četvoro me vijalo. Nijedan neće da se rikola. Bože budale. A svi imaju manjak helta. Pa ja mogu da ih sad gađam od torrenta do njih. Znaš? Sa ultom. 2 sekunde i napunjena mi ulta. Ali za 10 sekundi si ja sponam. Ja uništila nam glavni torrent. Nije glavni. Dobro, ali tu je. No solo, guys. Piše no solo. Ko je taj? Kitlin? A, to je ova 12. nivo. A sad ću da se teleportujem. Da ukrademo ovaj kill. Ukradi. Tek samo da... Tek s ultom ću gađati. Samo neko dođe. Da ti pomognem? Jesam dovoljno pomogao? Jesi. Jesi vidio kako je letala bomba? Vidiš da mogu? Dotle. Čekaj, jednoga. Ne mi. Koliko ti imaš kilova? A, ti imaš 9. Ja imam 8. Nije loš. Koliko to sati, Aleksa? Ne znam. Jeb ga. Ola, dosta... 739 skidam na minionima. Isi skonto? Ne. Gle, evo opet. Iz jednog hica ih ubijem. Unaprijedio sam ultu. Opa, opet su mu ubili zmaja. Ja imam na glavno. Ajde, idemo taman svi na glavno. Ja imam i da se oživim i sve, brate. Imam ja sve. Postavljam. Sad. Sad si našao da dođeš. Healujem vas. Malo. Meni će za 10 sekundi ulta. Nema, ne. Mudri! Sad se rikolaj se, Petre! Osvetio sam te. Ma ne treba da osvetiš,
Ju, kako sam se brzo rikolo. Kako sam se brzo rikolo. E, sada. Gle sad. Prodajem sve moje heal potione. Ne, neću. Skupljam 2300. Ju, kako brzo idem. Gdje si, Aleksa? A nisi se spona. Ja sam 11. nivo. Što mi je super. Ja sam i sad ću ne. Ovo je, Josuo je 9. Čekaj, idemo svi na sredinu. Mi smo najjači tim, bre. A ja sam. A vidi miniona kako je nabuđen. Ja sam prilično loše kad zove odigrao ovu partiju. Ja inače sam pravio po 20-30 kilo. Što minioni to ljubičasto imaju? Pa, ojačani su, brate. A, super. Gle sad. Daj, šta se miješate? Dobro. Gle, a. Meni je ovo laganice sada. A ja sve kilove kupim, bre. Ma, ti si kradljivac. Šta kradljivac? Završavam, evo sad ću. I to je sve, ljudi. Za sad. Pobjeda! Victory. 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 I da vidimo samo koliko smo dobili. Aleksa, koliko si ti dobio? Ne znam, još nije još. Victory, victory. Dobro, sad je Messi. Opa, ljudi, 244 smo zaradili. Opa, i vidite ovo. Sa Zigsom smo na drugom levelu, opa. I imamo 71. Dobro, to je sve, ljudi, za danas. Čekaj. Dobro. To je sve za danas, ljudi. I vidimo se u sljedećima. Reci poz.